sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Situacija je krajnje ozbiljna, a odgovornost je na svakome od nas. Lekari, medicinske sestre, medicinsko i nemedicinsko osoblje su do sad stekli veliko iskustvo, ali njih je ova borba umorila, baš kao i narodu, što je dosta koronavirusa. Šta nas čeka do kraja godine, to niko ne može da kaže, ali spremamo dalju strategiju za borbu. Ovo kaže profesor dr. Branimir Teodorović, dodajući da drugi talas očekujemo na jesen, te da ćemo ga dočekati svakako spremni na više nivoa. Ovo je još uvek prvi talas. Prvi pik se desio oko Vaskrsa, nakon toga počelo je opadanje. Drugi pik nastupio je kao posljedica popuštanja mera i prevelikog opuštanja. Upozoravali smo da je virus još uvek tu, da može doći do ponovnog razbuktavanja, da su opasni repovi epidemije, ali narod je pomislio da je sve gotovo. To je očekivano donekle, svi su pohrlili da se vrate svakodnevnom životu. Živjelo se pod ograničenjima, bio je to taj prvi udar i narod je jedva čekao da prodiše, ali desio se drugi pik. Ono što se sada dešava, posledica je dešavanja u poslednjim danima, kada su krenula okupljanja po gradovima, posebno imamo Beograd. U prva dva dana imali smo masovna okupljanja, neko je nosio masku, većina nije i mi to sada čitamo kao statistiku. Dakle, ovo je treći pik. Ako nemamo okupljanja i ako se poštuju mere koje sada važe za cijelu Srbiju, u toku nedelje možemo da se nadamo da će početi stišavanje. Nije to nikakva filozofija da izračunate kada vam nailazi naredni pik. Imamo dan okupljanja, onda dodajemo 5, 7 do 10 dana i to je to, rekao je dr. Teodorović. Oči javnosti uprte su u prognoze epidemiologa, pa stižu kritike na račun kriznog štaba da su pogrešili. Bila je najava da će leto biti mirno, ipak nam se dogodio udar. Zašto? Niko tu ne greši, sve zavisi u kom trenutku i u kom vremenskom periodu se daje prognoza. Ta prognoza da će leto biti mirnije izrečena je krajem maja, početkom juna. Tada je situacija bila mnogo mirnija. Nakon ukidanja vanrednog stanja imali smo opadajuću tendenciju. Zatvorili smo privremene COVID bolnice, brojke su padale, sve je ukazivalo da će leto biti mirno. Mi smo uvek isticali da je virus tu, da je potrebna opreznost, ali došlo je do velikog opuštanja. Svako je nastavio da živi kao da se ništa ne dešava. A tu je i otežavajući faktor. Prvo je bilo naznaka da se virus prenosi kapljičnim putem, da na razdaljini od metara i po pada dole zbog težine. Sada imamo još jednu informaciju, a to je da se virus prenosi i vazduhom. E sad ne znamo šta je to što ga podiže, da li je strujanje vazduha u pitanju poput vetra ili kada uključimo klima uređaj. Pratimo svakodnevno istraživanja u svetu iz dana u dan, saznajemo nešto novo, rekao je Teodorović.